Malo pričamo o vodi, vodosnabdevanju, javno komunalno preduzeće Naisus i sa nama u studiju je PR-og preduzeće Zoran Ignjatović. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Na početku znamo već da ima posla dosta, čiste se kanalizacije i apelovali ste pre neki dan upravo na vozače da budu solidarni i da ne parkiraju baš gde stignu, je li tako? Pa da bi olakšali posao nama, a mi na neki način olakšali njima i funkcionisanje kanalizacije, to je stvarno olakšali svima nama, celom gradu, jer je to sistem koji služi svima nama. Tako je baš kao što ste i rekli, ovih dana se najaktuelnije bavimo čišćenjem, održavanjem kanalizacione mreže. To su redovne aktivnosti u sklopu priprema za sve ono što nas inače očekuje. To su te kiše koje su pojavi potpuno očekivane i normalne za ovo doba godine u kome se nalazimo. Nema ih baš onoliko koliko ih mi možda priželjkujemo ovog trenutka kada gledamo to iz drugog ugla, tu mislim na proizvodnju vode. Koliko je ovaj period aktuelan, u ovom periodu aktuelno čišćenje atmosferske kanalizacije, održavanje kanalizacione mreže, toliko je aktuelna i problematika najmanje izdašnosti naših izvorišta. Uvek se u ovom periodu, negde kraj septembra, početak oktobra meseca, najmanje vode nalazi na našim izvorištima i onda je tu, naravno, naša zlatna rezerva izvorište Medijana. Mi ovog trenutka nemamo izvorište Medijana u funkciji jer se na samom izvorištu se rade određena hidrologička merenja jer se pripremamo za zonu sanitarne zaštite i uspostavljanje zone sanitarne zaštite, tako da otprilike za nekih nedelju dana će izvorište Medijana biti uključeno sa svojim kapacitetom od 500 litara u sekundi i to će otprilike biti jedna potpuna stabilizacija. Govorim o onome kako mi gledamo iz našeg ugla u delu proizvodnje vode. To se naravno ovog trenutka, mislim na količine pre svega, nije na koji način ne odražava na dovoljne količine. Eto, to ne osjećaju u korisnici. Tako je, ja sam samo želeo da naglasim da je jednostavno ono što mi sada radimo jeste dovoljna proizvodnja vode za naše sugrađane i nijedna, niti visinska zona, tu pre svega mislim na više visinske zone, treću i četvrtu, nema posledice u količini i pritisku, recimo, u vodosistemu, jer postoje i takve priče da nema dovoljno vode, pa se to oseti recimo u nekim visinskim zonama koje su u četvrtoj visinskoj zoni kada je snabdevanje vodom u pitanju, to je ovaj deo prema Donjem Vlasu. Međutim, nema nikakvih problema u delu proizvodnje vode, dovoljne količine vode imamo, a inače o kvalitetu ne bih, jer to je već standardno i provera kvaliteta naše vode se odvija u jednom redovnom ritmu, svakodnevno, na svim mestima, od točećih mesta, unazad, krenuo sam ovog puta unazad, da krenemo od izvorišta, naravno, pokroz sve objekte, distributivni sistem, distributivnu mrežu i naravno i na točećim mestima. Dobro. 415-0703 je broj u studiju Zone Plus. Ukoliko imate neko pitanje, a tiče se vode, vodovodnog sistema, izvolite, javite se sa nama, Zoran Ignjatović iz preduzeća javno-komunalnog Naisus. Ukoliko vas nešto interesuje, imate neku primedbu ili sugestiju, izvolite i javite se uživo u naš program. Kada je reč o kanalizaciji i spremanju ovog sistema, rekli smo već da ima radova. Svakoga dana nas obavljaju veštavate o tome gde su ekipe, kako to teče, do kada traje? Tako će to biti otprilike i do kraja ove godine, tako kažem, jer ogromna je mreža koju mi održavamo, oko 900 km kanalizacione mreže ispod nas. Pored 1500 km vodovodne, jasno je koliko je sistem ogroman i sve ono što se nalazi ispod naših nogu, zajedno sa drugim institucijama, zaista koje imaju takođe mrežu svog sistema ispod naših nogu, to je jedan podzemni grad, tako kažem. Svi smo isprepletani sa svojim obavezama, svojim sistemima i tu se nekako i snalazimo. Zato nam velike probleme prave oni koji se nalaze iznad, to su pre svega motorna vozila. I ja zaista sad molim i apelujem naše sugrađane, vlasnike motornih vozila, da ukoliko i na koji način već to mogu da radi, jer se i ljudi takođe dovijaju gde će parkirati svoj auto, iz raznoraznih razloga. Molim da ukoliko dobiju informaciju putem medija, redovno ih šaljemo i vi redovno izveštavate vaše gledalce, naše korisnike o tome gde se radi plansko održavanje kanalizacione mreže. Molim
zaista da se vozilo makar na ovaj način koji je to moguće prikladno skloni sa kolovozne površine, da bi naša vozila, specijalna vozila za čišćenje kanalizacije mogla da prođu, jer se zaista radi o velikim vozilima. Znate i sami da su velike sledničarke, kapeloto, specijalna vozila i fizički ne mogu da prođu da odrede svoj deo posla, a to se posle može sve već vratiti kao bumerang kada neki deo ulice ne bude očišćen iz određenih razloga. Mi dinamički plan moramo da poštujemo i ukoliko za određeni broj dana ne završimo taj deo ulici, mi moramo da krenemo dalje, jer će drugi delovi grada i druga naselja ostati. Dakle, nema vraćanja ponovo. Pa naravno da se mi trudimo da završimo na najbolji mogući način i sačekamo i na licu mesta, ali mislim da je ovo prilika da uvek taj apel dobro dođe. Ono što je jako važno kada je atmosferska kanalizacija u pitanju, tu sad mislim na ulične slivnike i rešetkaste slivnike koji su u uglu kolovoza i oni su generalno najaktuelniji kada pada kiša i kada dođe do onih začepljenja. To je problem o kome zaista uvek pričamo i ovog puta ću iskoristiti priliku da kažem da pored našeg održavanja redovnog i planskog i svega onoga što čistimo na poziv, da tako kažem, kada dođe do problema, da znate i sami da naši sugrađani veoma često pozovu da naša ekipa izađe u odmah koliko je to naravno moguće i odmah smo na terenu. Ajmo da čujemo, vidim da imamo nekog na vezi, tako? Ne, samo slušamo te pažljivo. Ok, izvinjam se. Ono što je jako važno reći da smo mi samo jedan segment praktično u cijeloj toj priči. To održavanje jeste jako važno, ali... Mogu li građani da pomognu i šta možemo mi sami da uradimo? Upravo tome. Želim da kažem nešto. Mislim da je jako važno da postanemo svesni da je to deo našeg grada, deo naših života, da tako kažem, bez obzira što to gledamo sa zanemarivanjem. Jako je važno kakav odnos mi imamo prema atmosferskoj kanalizaciji. Pre nekoliko dana sam dobio puno poziva da jednostavno nema uličnih, na kolovozima nema slivnika. Nema rešetki. Fizičkih nema. A pa nije to nikakva retkost, nažalost. Pa najde verovatno period. Da li se to na tržištu tako traži ili ne, da budemo veoma jasni, to neko krade. I zna se da je to već neka pojava o kojoj mi pričamo godinama unazad i vi ste dovoljno dugo na medijima da mi pričamo i ta tema se okreće. Mi kao javno komunalno preduzeće na ISUS nemamo obavezu, to jest nije u našem planu i nemamo te mogućnosti da se bavimo zamenom. To radi Direkcija za izgradnju grada. Ali svi mi imamo problem zbog svega toga. Može da dođe do povređivanja, može da dođe daleko bilo do nekih nesreća. Ceo točak može da propadne od vozila, neko može da propadne, daleko bilo dete ili bilo. Mislim, zaista puno toga. Mi kao preduzeće, a i vi kao korisnici, a i mi smo korisnici u krajnjem slučaju, nalazimo na sve i svašta u tim otvorima koji služe za odvođenje atmosferskih voda spoljašnjih. Tu se nalaze, mi smo nalazili šut, nalazili smo građevinski materijal kompletan, neke letve, daske, šta se već, tako već smete u dvorištu nakon izrade i dorade. On pobaca u šaku. Pa to je divan prostor, zar ne? Tužne slike, zaista tužne slike. Mi sami sebi kvarimo svoj život na neki način. Ekipe koje dođu u posle, lako je da naravno mi optužimo bilo koje preduzeće za nerad, za neefikasnost. Ne branim ni jednog trenutka, zaista onog trenutka kada shvatimo da smo mi u problemu, mi ćemo to uraditi na najbolji mogući način, ispraviti grešku, jer greška naravno postoji u radu. Neko će odgovarati ako se ustanovi da neko nije uradio svoj posao. Ali ajmo da razmislimo malo šta mi činimo sami sebi i da li mi olakšavamo i da će neko ukoliko skloni tu rešetku sa slivnika, možda će nečije dete tu stradati. Jasno. Mislim da je bilo nekih inicijativa ili je bar to u nekom drugom gradu bilo da se od nekog drugog materijala postavljaju ti poklopci, pa onda u tom slučaju oni ne bi više bili na meti. Ja kažem, mi se bavimo održavanjem tog sistema koji nam je poveren i takva je naša osnovna delatnost i takav posao je poveren, taj deo posla je poveren nama. O svim tim ostalim stvarima brine uglavnom direkcija koja se inače brine o kolovoznim površinama, a pošto je to sastavni deo kolovoza i kolovozne površine, to je u okviru direkcijnih praktično obaveza i nadležnosti. Da samo nadovežem priču i na saradnju sa javnom komunalnim preduzećem Medijana, koja je pogotovo aktuelno i aktualizovana u ovom periodu kada su meseci
jesenji, kada pada lišće. Na svu sreću mislim da imamo dovoljno parkova, možda ih nema baš onoliko koliko bi trebalo, ali imamo. I imamo samim tim i lišće koje se nalazi na kolovozu, ono dolazi do slivnika, zapuše se slivnici i tu je jednostavno jedna saradnja, molba za uvek povećanom aktivnostima. Mislim da to naše kolege iz javnog komunalnog preduzeća Nedijana znaju i jako dobro i rade. I eto, to je samo taj možda apel da se uvek pojačaju ekipe u tom delu, u tim delovima grada oko parka Čaje, Tvrđave i tih delova. I naravno ono što jeste najveći problem možda ovog trenutka, pored svih ovih koje sam spomenuo, to je sistem koji je takav kakav jeste, već devastiran zbog godina, 40 godina praktično je star kolektor koji prikuplja vodu baš u ovom delu grada se mi nalazimo i gde bi trebao da se nalazi južni kolektor. Pravni i imovinski problemi koče taj posao. Nažalost, velike su posledice po građane, po sve nas i mora se tu nešto svakako uraditi i to je jako, jako važno, jako, jako brzo i mislim da ta kapitalna investicija stoji pred svega gradom, jer mi ne možemo da stvorimo mogućnost da nešto što ima svoj određeni kapacitet uvećamo na bilo koji način i bilo kojim čišćenjem. Jednostavno, kada jednog trenutka dođe do velikih i obilnih padavina, ta količina vode mora da ode negde. Ona može da ode u jedan prečnik koji je ovog trenutka veoma mali, i koji je napravljen do 40 godine za naselje koje je bilo možda 10 puta manje od ovoga. Da, i opet će biti u opasnosti one važne institucije, važne zgrade. Institucije, imamo klinički centar koji se sada pravi, imamo staru gradsku bolnicu, klinički centar. To su sve delovi grada, to je deo koji se nadovezuje na Zetsku, već Zetska poznata i problem oko Zetske. Tako da se taj problem samo usložnjava, on se ne umanjuje i neće se umanjivati. U tome je stvar. Ali kada su ti pravno-imovinski odnosi u pitanju, tu zaista ko može da pomogne? Dakle, nije u ovom slučaju jedino to problem. Čuli smo koliko puta iza ulice, koliko asfaltiranje čeka samo na razmršavanje tih pravno-imovinskih odnosa. To je posao koji je poveren gradu i grad jednostavno mora da nađe rešenje za to i mislim da mora da postoji i snage. Jer ja opet kažem da ovog trenutka imamo sa jedne strane ogroman broj građana koji mogu da trpe i koji trpe zbog ovakve situacije. Znači to izlivanje vode je... Imate li vi neku informaciju dokle se stiglo sa tim, da li i koliko se uspelo? Ja zaista nisam u mogućnosti situacije da pričam o tome i ne bi ni bilo korektno da pričam o stvarima koje se možda načuju iz nekih kuloara ili možda... Dobro, za sada ništa zvanično se ne zna. Zvanično ništa, ali ono što je jako, jako važno to je da smo mi pripremili s naše strane idejna rešenja, projekte i sve ono što je jako bitno da se... Znam, mi smo i uradili jedan deo posla. Rađeno je, prošle godine smo završili jedan čvor oko ulice Sestre Baković i to su neki pripremni radovi koji su u sklopu budućeg i Čajskog kolektora i Južnog kolektora. Pošto je Čajski kolektor takođe važan da prikuplja vodu iz ovog novog kliničkog centra koji će se uskoro otvoriti, koji će biti otvoren, zaista ne znam datum, ali je takođe veoma veliki korisnik. Tako da mi ćemo taj... Mislim za 10 dana da će biti izvršeno priključenje koje je iz našeg ugla ima neki privremeni karakter i očekujemo da će sa završetkom i izgradnjom Čajskog kolektora tu situacija biti u potpunosti rešena, a naravno krovni je Južni kolektor koji bi trebao da prikupi vodu za sve korisnike sa ovog dela Niša i imamo jedan deo koji je završen, ali jedan važni deo, to je ovaj deo baš oko Pavelske rampe, oko pružnog prelaza. Tu postoje problemi i tu za sada, koliko ja znam, nema pomaka. Nema pomaka. Imamo nekoga na vezi. Dobro jutro. Dobro jutro, pozdrav. Hvala, izvolite. Dobro jutro, sve ne lepo želim. Ja sam opasna situacija, 7 dana zdravstvo strašno, ali to je drugi problem za Jerkana i zdravstvom. Ja na infuziju sam išao kod istočni deo stadiona, pa onda onaj kružni autobus, pa siđem kod rampe Pavulske. U avgustu završeno onaj Borisa Kidića put. Ulica je šahta na 50 metara. Nije gospodin kriv. To je pre 7-8 godina rađeno.
Ja čak sa velike pijace idem tim kružnim autobusom na hitnom pomoći infuzivni centar. To je one rupe, evo, do trotoara. Samo Šumatovačka ulica, gde je parkić kod tvrđave. Tu je jedan šahta, pa tek dole gde je divlje one i na kraju Banovine, 50 metara. To je nerešeno. Pitao sam Slovenca kako napravi se crni asfalt, onaj lep, fin, koji ne propada. Kaže pepeo i bitumen. I nije gospodin kriv. Nema saradnje između direkcije za izgradnju. Direkcije za izgradnju je haos i vodovode i kanalizacije. Da. Hvala vam na uključenju. Pa dobro, gospodin je rekao svoje viđenje stvari. Ne mogu da kažem ništa, ni više, ni manje. Naravno da ne želim da govorim ništa o svojim kolegama iz bilo kog javnog preduzeća i svako radi svoj posao, bar se nadam i očekujem na najbolji mogući način. Postoje problemi, pogotovo u tom propadanju. U kraju kolovoza se nalaze ulični slivnici, to je pretpostavljam, nisam baš to presudno čuo, ali mislim da gospodin priča o tome i da su oni praktično propali, nisu više u nivelaciji sa kolovozom. To stvara probleme i za vozače i za pešake. To je već pitanje za direkciju i mislim da ja mogu samo da ovog puta kažem nešto kao vozač ili kao običan građanin, samo iz tog ugla i da kažem da to zaista stvara velike probleme i da se očigledno radi o nečemu što nije urađeno kao što treba. Ali, ko o tome može da kaže nešto, mislim da to je pomogao kolega iz direkcije ili već ko je radio taj posao. Ako je neko iz vodovoda nešto uradio, on će sigurno snositi svoju odgovornost za to. Jasno. Kad je reč o radovima danas, šta će ekipe raditi? Ja ovog trenutka, dok sam dolazio do vas, mislim da su informacije već stigle i mislim da vi pre mene možda imate informacije, jer nisam proverio kod sebe na telefonu, da li su informacije već plasirane iz službe. Kod nas je situacija takva da se planski radovi koje imamo u okviru naših planskih aktivnosti planiraju dan ranije, a ono što je uvek aktuelno, a to je jednostavno i sami znate, živ sistem kao što je ovaj program, pa se uvek dešavaju ponekad i lepe, ali ponekad i loše stvari, mi jednostavno ostavljamo poslednje mogućnosti da tog jutra vidimo šta je najaktuelnije i tako odlučujemo da negde otprilike do 7 sati 45 minuta zatvorimo tu šemu aktivnosti planskih koje su za ovaj dan i očekujem da se baš u ovom periodu dok sam ja dolazio do vas. Stigli su podaci, mi imamo samo uključenje pa ću ja da pročitam. Dobro jutro. Dobro jutro, Tanja. Pozdrav tebi i tvom gostu. Hvala, slušam. Bragović na telefonu. Pa imao bi za gospodina dva pitanja. Prvo pitanje je koliko je vek trajanja ove cevi koje je 60. godina ceo grad, ovaj deo, na primjer ovdje u Duranu, koji je stavljen. Jer ja kad sam menio meni cev, da li ste vi, gospodine, vidjeli kakva je cev unutra? Da li ste vidjeli koliko bigra ima unutra? Da li ste vidjeli koliko je, kakvu mi vodu pijemo? Možda ona na izvorištu, ona je možda na izvorištu čista, u to ne sumnjam, normalno da jeste, priroda je to. Ali 60 godina ili 50 godina cevi mi koristimo, pa i da li vi znate, pa i vi sami pijete iz te cevi vodu. Da li će grad jednom da uhvati jedan hirurški zahvat i da se promene te cevi i da građani stvarno ne samo na izvorištu, nego i u svojoj kući piju čistu vodu. Ja imam onaj čistač na česmi. Pa vi ne znate koliko je tu bigra nahvaćeno, koliko... Pa eto vam bubrežne bolesti, eto vam svega i svačega. Morate jednom da ne razmišljate, ne kažem vama lično, ali da grad ne razmišlja samo o podizanju cena, nego da razmišlja o rekonstrukciji cele vodovodne mreže koje su rađene 60. godina. Hvala lepo. Drugo pitanje, ili je to to? To je to. Dobro. Dobro, dakle, cevi... Evo ovako, nekoliko stvari, pa lepa je tema u svakom slučaju. Prvo, da stvari vratimo na sam početak priče, a to je ono što javno komunalno preduzeće Naisus radi već godinama i to je što radimo od početka, praktično već je skoro 80 godina, sledeće godine 80 godina, a to je kontrola vode. Javno komunalno preduzeće Naisus ima najkvalitetniju vodu u Srbiji i ne samo u Srbiji.
javno komunalno preduzeće Naisus nikada u istoriji svog postojanja nije imalo nikakve zabeležene bolesti koje su uzrokovane nekvalitetnom vodom ili bilo čim u vezi sa vodom. Znači, ono što je jako važno, što je spomenuo gospodin, to je kamenac i to je bigar. Nema nikakve veze ono što se nalazi kao bigar, to je posledica kalcijuma koji se nalazi u vodi. A kalcijum je posledica izvorske vode koju pijemo. Tog kalcijuma nema u vodovodu koji se nalazi u nekoj od vojvođanskih gradova ili manjih opština. Jednostavno, samo poreklo vode koje dolazi iz planine je tako da se nalazi veći procenat kalcijuma i minerala i da je to onaj bigar koji problem pravi u mašinama. I to je tačno. To svi znamo. Nema takvog problema i nije zabeleženo da takav problem, da taj povećani procenat ovih elemenata koje sam spomenuo, ima bilo kakvog uticaja na zdravlje čoveka. Ono što mi znamo, to je da se naši parametri ni u jednom delu ne razlikuju od kvaliteta koji se nalazi na izvorištu i ono što moram da demantujem, gospodina, to apsolutno nije tačno, da se naša voda kontroliše samo na izvorištu. Tanja, mi bar uvek pričamo o tome da se ona kontroliše na svim mestima u našem distributivnom sistemu. Znači da krenemo od izvorišta, preko naših objekata, kao što su rezervoari, pumpne stanice i naravno do točećih mesta koje se planski menjaju ili pak vi možete kao građanin tražiti da se na nekoj lokaciji ustanovi kakva je kvalitet vode. Šta je sa tim čistačima koje imaju građani? Pazite, vi kao korisnik i građani imate pravo da odlučite da radite šta sami želite sa vodom. To je vaša lična odluka. Ja samo imam pitanje za gospodina i ne samo gospodina koji je zvao, već za bilo koga ko koristi te čistače. Ti čistači imaju rok trajanja. Oni verovatno traju taj filter koji prikuplja sve to što je rekao gospodin, a tu pre svega mislim naravno na bigar, on traje 6 meseci. Dobro. Šta se dešava prvog sata nakon 6 meseci? Da li ste sigurni da će taj filter da očisti baš sve, ako već toliko sumnjate u kvalitet vode, da pijete možda vodu koja je možda loše kvaliteta i želite da učinite nešto? Prvo, ono što vas može da vaše zdravlje da uništi, da tako kažem, ili da utiče na neki način, to je nešto što se tiče pre svega hemijske i biološke, mikrobiološke ugroženosti. Nešto što bi moglo da bude... Samo minut, sad ćemo vas uključiti. To svakako ne menja činjenicu da su cevi stare. Sada, tema, naravno. Zato sam rekao nekoliko aspekata. Svakako da treba. Gledajte, centralna gradska zona je potpuno zamenjena. Znači, to centralno gradsko jezgro. To su cevi koje su najstarije praktično u gradu. I kada se menjalo od 2001. godine, kada je izvršena zamena vodovodne mreže, završena je zamena u tom delu gde su najstarije cevi. U delu svakako se prati gde je, koje godine je stavljena mreža i tačno se zna i po rezultatima šta se treba raditi, koji su to delovi grada na koje trebaju da budu zamenjeni. I naravno da bi i nama kao jedno komunalno preduzeće najviše koristilo to da cevi budu nove. Jasno, kada će Durlan doći na red? Zaista, to ne znam. Mi ne radimo taj posao. Rekonstrukcija i izgradnja je poverena direkciji za izgradnju grada. To su podeljene stvari. Dobro. E, hajmo da čujemo gledalce. Samo kvalitet ne dirajte, molim vas. Kvalitet je najbolji, neka bude samo takav. Hajmo da čujemo. Dobro jutro. Dobro jutro. Izvolite. Želim ja vama i vašem gostu. Hvala, slušamo. Ako stanujem na bulevaru, odnosno u Branka Krasmanovića, pre 7-8 godina došlo je do sukoba, da ga tako nazovem, između opštine Medijana i vodovoda. I onaj hidrant koji služi, kroz koji je išla ova takozvana tehnička voda, je Naisus isključio, skinuo vodomere, ventile i zatrpao onu prostoriju šoderom i neke ploče od ozgo naređane. Međutim, ne bi to bilo toliko drastično da protivpožarna zaštita, odnosno voda koja služi ujedno i za protivpožarnu,
je isto samim tim isključena. Tako da mi u zgradi, ne dao Bog da dođe do požara, em creva nemamo, em vodu nemamo, i da imamo creva, vodu nemamo. Šta možete po tom pitanju da rešite, jer vidite sami kako se požari dešavaju, mogu biti i namerni, i nenamerni, i slučajni, i ljudski faktor, i ovo i ono. Da. A što je bilo još grđe, nemamo ni potrebne stepenice. Mm-hmm, dobro, hvala vam puno. Mora da postoji neki razlog zbog čega je taj hidrant. Ja zaista, prvo, ima puno stvari ovde koje je spomenuo gospodina, koje ne stoje. Mislim da su to stvari koje su vezane, događaji koji su vezani za 6-7 godina unazad. Mm-hmm. Dok smo još i radili isključenje stambenih zgrada, mi poslednjih 5-6 godina ne isključujemo stambene zgrade, jer one su u sistemu objedinjene naplate i rade se samo utuženja skupštine stanara, a ne radimo isključenje. Ono što jeste, ako je gospodin mislio na to, mi smo svojevremeno radili isključenje stambenih zgrada koje su bile praktično veoma loše platiše, i to isključenje je bilo samo za korisnike u tim zgradama, naravno privremeno isključenje. Ono što jeste tema, verovatno, koji je korisnik naš pokrenuo, to je voda u hidrantskoj mreži protivpožarnoj. To je već problem investitora koji je pravio takvu zgradu. Investitor mora da razdvoji prvo te dve mreže. I mi, dobro, nikada ne isključujemo, da proverite... mi nikada ne isključujemo hidrantsku mrežu. Stanje sada, ja kažem, Tanja, to je bilo pre 6 godina. Jasno. Možete li provjeriti tamo u arhivi šta je s tim i da prosto dam odgovor. Ljudi se brinu, ja ću vam reći odmah. Mi jesmo isključili vodu, to je evidentno, ako je gospodin, ako je gospodin imao. Međutim, ta dva sistema su potpuno nezavisna. I kada isključimo jedan sistem, samo jedno napajanje preko jednog vodomera, to je isključena voda za korisnike. A drugi sistem, sistem protivpožarne zaštite preko hidranta, se ne isključuje nikada. Mm-hmm. O tome se radi. To nije više naš problem. To je problem investitora koji je objedinio praktično tu vodu. Ona mora da ima zasebno napajanje koje je konstantno. I zgrade koje imaju tako razdvojene vodomere, one jednostavno imaju potpuno stabilan sistem. Nikada vodovod neće isključiti hidrant u nekoj zgradi. Hidrant na tom vodomeru nema utroška. Mm-hmm. Nema nikakvog utroška. Jednostavno, to je nešto što mora da postoji u zgradi. To je nešto što se ne dešava sada. To je nešto što se dešavalo pre 6 ili 7 godina, ali iako se desilo se, recimo, bilo je takav slučaj zabeležen u onoj zgradi, sećate se, požara iza Narodnog pozorišta. Da, to je, tada je bila zgrada isključena, ali je takođe zgrada napravljena tako da nije razvojen sistem. Da. Dobro, znači ovo je pitanje za investitora, kažete. To je pitanje, u ovom slučaju je pitanje, možda možemo samo da pričamo iz nekog aspekta šta je bilo, ali ako dođe do takvih problema, zgrada morate da vidite kako je priključena zgrada, da li vodomer postoji za korisnike, za hidroforsku mrežu kojom snabdevate celu zgradu, i poseban hidrant za snabdevanje vode u hidrantu za protivpožarnu zaštitu. To su posebno razdvojene stvari i mi naravno ne isključujemo tu vodu. Mm-hmm. Nemamo potrebe, tu nema utroška. Dobro, hvala Bubi puno. Evo, imamo i vesti gde će danas biti radova. Pored redovnih aktivnosti, ekipe u ulicama Roberta Koha, Svetislava Trgojevića, Gabrovačka reka, Bulevar Svetog cara Konstantina kod elektrotehničke škole Mija Stanimirović i Gornji Komren. To su lokacije gde će biti ekipe vodovoda. Zbog ovih radova mogući su prekidi u vodosnabdevanju do 15 sati. Hvala još jednom na odgovorima našim gledalcima. Hvala i naravno hvala i gledalcima i našim korisnicima na ovim pitanjima. Tu smo da odgovorimo uvek na sve ono što vas interesuje. 502-777 je naš call center. Odgovaramo na najbrži mogući način i radimo posao na najbolji mogući način. Hvala još jednom.